Bacila je prekada. Please, oh my god, the snipe, to je to. Ovo volim više nego leba da jedem, ljudi boji. Drugarice, čisto naš kvadr dobiti nećeš. To je to, unstoppable boy. Ajde bre, naleti na budalu bre, to je to, ljudi. I parasmljivi, danas, kao što možete vidite, igramo tog jakog i snažnog panteona u džungli. Da, ljudi, napokon imamo taj gameplay, vidjet ćemo da poderemo, gledaj kako vadi taj hleb. Dobar je hleb, jedite leba, šalim se. Uglavnom, kao što možete vidite, deremo tog panteona u džungli, igramo sa elektrokutom, da me ne pitate. I stvarno, panteon je dosta jak, pričat ćemo sve o njemu. Jako sam već streamao, to je streamao, ali više sad nešto ne mogu da streamam, tako da bit će streamovi uskoro, najvjerovatnije sutra. Znači, ako je danas nedelja, u ponedeljak će biti taj stream, tako da ne bojte se. Testirao sam, mogu, tako da ne bojte se, ali ljudi, naravno, proželim, kažem, velik brzog ovdje cara na ekranu, ukoliko želite pozdrav ili možete da ostavite kao što treba trudio se komentar, što ono što u tom komentaru napišite hashtag banda, subscribe kao posle do bandi, naravno lajkujete taj klip, inače dvije svi koji možete da ostavite jedan lol account na giveaway, sve što treba trudio se lajkujete, subscribe kao posle i zvonce kao na notifikacije, komentar što ne došli da želite vidjeti kanalu i naravno ljudi nikad ne možete se boriti, podijelite li sa drugarima kako bi ne izdali za ove nevjerovate stvari. Inače ljudi, stvarno svako ko još nije, neka opali taj sub i proverite da li vam je ono zvonce uključeno i hajmo da vidimo svi koji volite lol i sve što vidite na kanalu, opalite taj like na klipu, stvarno bi značilo. Inače, naravno, opet vam nisam rekao jednu interesantnu stvar, da mi napišete dole u komentarima šta bi još želite da snimam, da li od gameplayeva ili bilo šta, da li želite možda sljedeći klip Teamfight Tactics ili šta god, uglavnom samo mi napišite možda neku misteriju, nemam pojma, ali za sada igramo Panteona, želim njega da podijelim, da vam pokažem koliko je zapravo jak, znači Panteon je jako, jako OP. Pomislio jedan od možda najjačih heroja sa trenutno, mislim, pazite, ako dobro odigrate early game u džungli, nije nešto fenomenalno, zato što morate dobro odigrati early game da je bio dobar, jer mu je malo, mislim, što mu je clear malo lošiji nego što su mu genkovi malo teži, ali on overall, znate, malo je, malo ipak, malo ipak to drugačija priča nego obično, ali zato ima jedna nevjerovatna stvar, a to je da bukvalno kad igrate na topu, ja mislim da je free win, ali jednostavno ja želim da igram na džunglu i u džungli zato što najviše volim da igram džunglu, pa ono čisto da bi vam pokazao da može da se igra u džungli definitivno. Koliko ti imaš healtha, drugarice? Ti ćeš da umreš. Ona nije normalna izgleda, ljudi. Ovdje će ići vjerojatno flash W ili samo Q ovdje, već. Da. Ovako je bilo najlakše, jer realno duzmo samo taj siguran kill. Šta je, ljudi, opalo 20 kill u sekundi. Želeo sam ovdje samo flash Q da bi uzeli siguran kill, da ne rizikujem. Tako da mislim da je flash svakako vrede, ali ono, ne vjerujem da ću ga nešto bacati. Inače, kada bacate W, molim vas, znači, uvek gledajte da imate ove nastekovane stekove. To je da imate 5 stekova, zato što je toliko jako da je to nevjerovatno. Znači, kada imate 5 i bacite W, to grmi, malte ne. Tako da, baš je cool, baš je cool. Inače, kada idete na gank, gledajte da imate ili 4 ili 5, ali onda možete baciti Q i W, tako da to je jako cool. Znači, pogledno sam već jednom game uspio pikam ovog panteona, ali sam nažalost livao, tj. Nisam namjerno livao, nego jebi ga, potrebio sam. Au, ljudi, ja sam popio ispal ovdje, a? Ja sam ovdje ispal i su popio, brati. Moram ovako da bi... Oh my god, kup se dobro ovdje igrao, ali nije mogao da me pojede, burazir. Ali nažalost, ovdje smo mrtvi, vjerovatno. Da, da, da. Fak, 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 pokušajte pobjegnete, ljudi, jako znam da ne možete. Oh my god. Ajde! Oh my god, ovo su našli su, našli su. To je to, nice man. Ajme i ovu, mislim da možemo, samo da nam ne baci te trepove, ali čak i ako baci iskreno, ne smiješ da umreš. Ajde bre, naleti na budalu bre, to je to, ljudi, odličan početak. Nažalost, malo je uzeo i Lee ovdje asistenciju i to malo su nas ovdje zeznuli. Jebi ga, onaj kill od tamo nije mogu da se izbjegne, tj. Da sam ja nekako bio ispred pa da sam stavio E, možda bih uspeo da mu pomognem. Ali jebi ga, šta se radi, nice, dobro je vratio se Darius, ovu stade mi srce, bukvalno. Tako da ovo je dobro, izgleda ga samo net zeza. Ja sam mislio da će da Lee onda bi stvarno pukli, ali ne bi valjalo se Akali baš prefida. Ja mislim da on ima čak jednu, da, ima asistenciju od mene, što je jako dobro. Jel da nisam flashao, možda i ne bi dobio gore asistenciju, što je jako cool, sad ima i asistenciju. Tako da nice man, nice, okay. Trebali su sačekati, ne igraju džunglere, vidi se baš. Znaš što ovdje teško možemo da ih ubijemo. Dobro, ovdje imamo zoo. Nice. On će vidjeti insek. Nice, to je to, bravo. Doktori. Mislim da mogu ovo da ultam zapravo. Treba bi da mogu, a? Hoćemo samo zlanit ultam, a? Idemo, idemo ulti ovdje. Zapravo neću, pogodit ću, nice, kako sam dobro. O, ja sam doktor ove igrice, ljudi, ma da. Kako lep ulti, ovo je bio dobar predik zapravo, tako da. O, nice, uze ovaj kill, ali nema veze, boli nas ovo, okej. E sad ovdje dolazimo, ovo moramo da ubijemo, tako da Darius se naleći, brate. Sad je lomi, bata. Idemo, bati. Bro. Čekamo da ne moramo da bacamo gap closer, to je to, mogu sam da uzmem ovaj kill, ali eto, kao aj neću. Uff, fuck, ovo je loše, brate, poređali su ih. Gutave,
O, čao, tata, vidimo se, snimam klip samo ako ti nije teško. Vidimo se, ajde. Srećno. Dobro, ovog ćemo pogoditi samo, ali ja jurim ovu zato što ono, malo me nervira, treba shutdown da popije. Da, mora shutdown da popije. Baci će, bacila je preko ti. Please, oh my god, the snipe, to je to. Ovo volim više nego leba da jedem, ljudi moji. Koliko volim ovo, nice, to je to, to je to. Nećemo, bar mislim, ni ne treba toliko da budem iskren. Oh, fuck, human. Zapravo. Okej, okay, nice. Ovo je bilo, ako samo sam cancelo vod me da bi udario onako da napravim kao neki damage. Ja ću ovog dečka da ultam ovdje, da. Mada, ovo mislim da je jedan lagan ulti. Oh, fuck, failo sam. Nisam pogodio sam, da, da. Da, da, dobro ste vidjeli. A daj! Teo se tako uzmem, nema se. Glavno, na kraju krajeva ovi će morati surrendaju pošto smo mnogo jači od njih, ali ono. Ja ću stati ovdje samo pošto mi ne radi damage, tako da, da. Neću ja da ga kupim samo, molim vas. Okej, okay, nice. Nije ovo baš pametno. Čudno što još nisu napali, iskreno. Onda ovdje ult. Ovo je fail, brate. Ovo se jedino fail može zvati. A dobro, kvadru ti ja neću dati da znaš samo. Drugarice, čisto naš kvadru dobiti nećeš. To je to. Unstoppable boy. Molim ti Hjelnu, nice, to je to, nju sam gađao, to je super. Kiana, oh fuck. Teo sam opet da pogodim. Nemam za W. Jeben li ga. Samo njima loše što im samo Akali igra, znaš, to im je, to ih zezam. Dobro, je mrtav bata. Nice, bravo, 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 bravo. A sad je moramo ubiti. A, oh, fuck, mrtav sam. Evo da mi samo Bog može, da, mrtav sam, a, oh, fuck, man. Jevika. Ja moram udat zato što bi mogli su oni dođu s te strane. A, oh, mrtav si. Nice, a, oh, fuck, malo mi je... Ne, stan. Fuck, mele. Oh my god, what the fuck, koji shot sam primio. U, zapravo, aj, bro. Ajde ubite, koji kurac bre, oh. Ajde kad se kurči, ajde sad kad se kurči i ona da ripne. Oh fuck. Za nju se ne bojte, obećavam da je mrtva. Ujebate, da nas je ultala. Da li nas je stvarno ultala? Ja ima da jurim dok ne umrem. Ja nosi se, ajde skoči. Ne možemo, kako da ga pokupimo brate, beži, doći će nam ova, mrtvi smo. Nice. Dobro, ja sam mrtav, ali nemam ni mane, tako da... Dobro, ovdje smo pobegli, bežite, bežite, ko đavo od krsta do... Ja se samo nje bojim, brate, i za nju, nju samo hoću da ubijem. E, to je to, sad je mrtav. Brate, ovo je autistično retardirano, autistično retardirano, šta su oni njoj napravili, brate? Why, monkeys? Dobro je, bar me omašila, nice. Aj, ubijte, to je to, falim te, bože. Samo ne treba da failamo. Bravo, bravo. Ovaj hero mi je tek pobedio VSU. Ne vezi ljudi, ja ne znam šta da kupujem sad, bukvalno. Ma igrat ćemo još damage zato što hoću da vam pokažem, razumiješ koliko je jak, ali ovako. E, sad smo potrošili jedinu šansu koju smo imali. Nice. Nice! Nice. Nice, ljudi. Ali zašto mi ne pomogne, čovjek je debil?
Čovjek je retardiran. Ljudi, da li ćemo uspjeti ovo završimo, ne znam, bukvalno toliko je. Kakav game, brate, kakav game. Akali je imala 40-10, pogledajte, brate. I to, pogledajte moje likove. 11 smrti, 13 smrti, 14 smrti, 14 smrti. Znači, ovo nisu oni zaslužili da pobede, trebali su, znači, ja ne bi imao nijednu smrt da nije Akali bila na fidan. Eto, to je bilo to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Ako ste uživali, naravno, palite like i subscribe. Panteonu Džunlije, nevjerovatan, probajte ga, ja sam bukvalno sam igrao ovaj game. To jest, nisam sam igrao, su i moje, ali bi igrao sam da nije bilo njihove Akali. Vidimo se, uživajte, probajte i ćao.